I pozdrav ljudi, dobrodošli u Monkey Games. Danas ćemo igrati FIFA 15 Ultimate Team. Znači napokon ide druga epizoda. Evo, ja sam bio malkice igrao bez vas, nećete se valjda ljutiti. Toliko sam se vezao za Minecraft. Tako da sam zaboravio igrati ovu igru. Šta je sad popravio servere, nemoj mi to samo reći. Odluči se da snimim epizodu i neće. Sad iskreno. Tako da morao sam sebi upaliti svjetlo. Ajde ćemo season. Liga. Tim odbije Boža. Evo igrati jednu utakmicu za vas. Okay. U ovoj epizod pozdravljam Salva Pezu, odnosno Gamer B. Evo ga, Higuain. Kako igraju sada, puca i dobar šut, ali nema gola ljudi. Sad je četvrća epizoda malo početak, sam mi strepio. Pošto meni ovo bila draga igra, ali sad kad sam morao uopšte tim da bi samo igrao iz početka. Uđe sam snimao kako sam igrao tim imao. Pa sad kako da kažem, malo sam Cavani, sve sam tu pobrisao. Onda sam ponovno pa sam pobrisao. A manje priče više rade, evo 1-0. Bravo, evo golčini. Oj, kakav gol ljudi, ovo je za pamćenje. Lon, je ovo drugi gol ljudi moji. Ovo je za pamćenje, jesu, znači, sutra ja mislim da neće biti epizoda, znači tek će negdje oko, pošto ne znam, sutra idemo sa školom na izlet, na Igman. I sada ću ja ponijeti mobitel i prečka i snimat ću ja gol. I snimat ću kako smo leteli, slikat ćemo se tamo sa Gamer B. Bićemo ajcali. Snimati klipove. Možda sad čak snimimo Minecraft. Ali ono bez veze, ne sad udvoje, ali ne veze, pusti sad tu priču. Ali sam htio reći da neće biti odmah epizoda, morat ćete malo se strpiti. Negdje oko 4-5 sati, tako bi trebalo izaći epizoda. Ali ja mislim da ću odmah prvo ujutro, čim ustanem jednu epizodu snimiti za kretanje. I onda ću, znači snimit ću ja mislim Minecraft. I Pocket Edition, znači moja mislim, ovo moram ispričat, počeo sam Minecraft preživljavanje i sad ja sam snimao i odjednom je sada, kakav je, ušla mama u sobu i zovla me dole da jedem.
Eto, morao sam prekinuti da vrlo je dolgo, napravio sam odmah kuću i sve, ali sam snimao, ima mi dalje video. Ali bilo glupo. Znači, izvinite, čujete dole glasove. To što se dole naći, šta sada? Snimam! Eto, morao sam im reći da snimam, ljudi. Trebao sam zaključiti se u sobu, ali nisam se zaključio. Kakav potez. Long. Tuče loptu i ništa. Ubišmo ga. Izvinjavam se, znači, pardon ljudi, ali sam se malo nahladio, kašalj, zato što sam se derao od Five Nights at Freddy, 100%. Evo, opet, joj. Kakav šut preko gola, ljudi. Ovo tako mam mrzim. Kašljam. Da može ljudi leći. Peti gol. Mešćini doda, evo ga, dobra lopta, long. Kakav prolaz. Fino. I brani golman. Koji je ovo golman? Tako mi to. Evo ne. Sad ćemo li... U stvarnosti ja volim baš dobro. Baš puno ćemo dobro igrati fudbala. Nam je jedan od najdražih sportova. I sada polazim sam. Kako nisam opet. Čije sam ga lopo. Da, kako ne stigam. Sad tu izgleda. Da smo najslabiji tim. Ima liko. Eto ga. Pobjeda. Evo ga. Šudjamo se ovaj put dobro slušaj. Šalim. Evo da otvorimo tek da završimo ovu epizodu. I želim da se zahvalim svima što su me ovako podržali, znači 22 subscribera. Ja sam mislila imat ću 2 subscribera na početku, ali šta ćeš? Znači želim da pozivim par dukova, baš. To je znači i sad da ne nabrajam ostale halidi ti ili priče i sve sam popisao. To je bilo to. Što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao, lajkujte, šerujte i subscribe.